tima pričamo o hamburgerima i pomfritu. Da, Artyom, daj, tako sam gladan. Vidi, Dima, francuski pomfrit, kokteli, Coca-Cola. Wow. Vidi, lepinja. Patrik, mi smo veliki da si igramo sa tim. Artyom, pa šta, auta su naša tema. Devojke, devojke, pogledajte, ja sam kao ova mala vila. Džinđi, čitaš bajke. Da, ja još uvek čitam bajke, nisam dovoljno odrasla da čitam knjige za odrasle. Mene zanimaju automobili, kao i Patrika i Artyoma. Pogledaj, kupit ću ovakav auto kad odrastem. Brrm. Bože, pa vi ste tinejdžeri koji se ponašaju kao neka deca. Znate, devojke, mi možemo da se ponašamo kao deca jer smo dečaci. Vi, devojke, ranije sazrevate, ali se još uvek igrate sa igračkom. Dobro, Dima, fokusiraj se i dalje pravimo hamburgere. Znate šta, devojke, pročitala sam u ovoj knjizi da ako kažete Vilo, kumo, dođi tri puta, ona dođe i ispuniti neku želju. Zamisli. Bože, devojke, vi očigledno niste odrasle. Patrik, sipaj. U redu, napunjeno, idi. To je to, idem. Bože, devojke, ja ne znam kako da sada sedimo sa našim drugarima iz razreda. Da, oni su tako mali. Devojke, oni prosto zaostaju u razvoju za nama. Aha. Tačno, mi smo već normalni tinejdžeri, a oni kao da su izgubljeni negde u vrtiću. Da, to je katastrofa, mi se prosto oblačimo kao odrasli. I to je stvarno cool. Videli ste kako je Điđi obučena, kao neka mala devojčica. O, a Julija? I Maruška isto. On, njih dve odavno više nisu male. A momci, oni ni u čemu nisu ozbiljni. Aha, tačno. Ni oni više nisu mali. Igraju se sa autićima. Mislim, to je poznato da... To tako sa dečacima. Devojke se zrevaju brže od njih. To je tako. Devojke, nećemo više pričati sa tim klincima. Dijana, a Dima... Šta sa Dimom? Ima 16 godina i dalje gleda Sunđer Boba i Miki Mausa. Mislim, strašno. Pogledajte hamburgere koje smo napravili i francuski pomfret i Coca-Colu, kao da su stvarni. Artyom, daj da probamo. Ajde. Artyom, daj meni i Juli da probamo hamburger. Da, baš, mi smo ih napravili, mi ćemo da ih pojedemo. Bože, je li to Coca-Cola? Da, to je Coca-Cola, ali nećemo im dati. A gde ste to kupili? Patrik, ja želimo da kupimo to. Da, ja želim da napravim takav hamburger. Momci, molim vas, podelite hamburger. Samo pola za nas dve. Ne. To je to, devojke, momci iz 9. A i 10. G nam više ne odgovaraju. Znate šta sam čula? Da ima jako slatkih momaka u 11. V. Da, trebalo bi da odemo i da ih upoznamo. Da, upoznamo. U 11. V mi se sviđa jedan Dani. Devojke, ima mnogo normalnih momaka u 11. razredu. Da, da, jako da, dobro rešeno. Ne razumem, jeste li vi to klinci zauzeli naša mesta? Oslobodite ta mesta. Brzo! Devojke, da li mi se čini ili osetim neki miris? Šta, ovde? Da li ti je to mama napravila sendvič? Ljudi, ako opet donesete svoje sendviče sa kobasicama i krastavcima, nećemo vas pustiti u razred. Dijana, Dijana, Artyom je upravo napravio dva pomfrita, pomfrit i kolu. I sve smo pojeli. Devojke, devojke, pogledajte kakav biznis imaju ovde, ustali su na levu nogu danas. Meni se čini. U redu, klinci, pakujte svoje autiće i idite u zabavište. Bože, ovo su momci, igraju sa autićima. Nastja, pusti ih, oni su i dalje deca. Uspod, Dijana, uzeo sam nam dve karte za Krcka Oraščića. Dimice, ustani, ideš sa Artyomom na Krcka Oraščića danas, a ja više nigde ne idem sa tobom i nemam nameru, jesi li razumeo? Da, Artyom, ti isto ustani. Da. Ustaj. Dima, Artyom, ajde. Pomerite se. Da, ajde, pomerite se. Kakav je to način, pomeri se. Tako je. E, tako je. Da. Ljudi, zašto Dijana ovako razgovara sa mnom? Sigurno ne ljuta što je nisi ostavio hamburgere. Devojke, šta se dešava sa vama? Zašto ste izbacile momke? To nije okej. Okay. Kao da ste zle, tako se ponašate. Điđi i Julija, jeste li videli kako izgledaju? Devojke, jeste li došle u školu ili u disco klub? Kako to izgledate? Slušaj, Julija, ako ti i dalje nosiš portiklu, to nije moj problem. Da, Julija, mi smo odrasle i oblačimo se kao odrasli. Mi smo odrasli, a vi tek treba da odrastete, vi ste dečica. Ljudi, šta se dešava? Dijana? Ćao, breskvice, dok ne sazriš. Ljudi, o čemu ona priča? Dijana, ja nisam breskva, ja sam Dima. Mene će nazvati paradajzom zasigurno. Devojke, pogledajte, u pravu smo, oni ništa ne razumeju. Da, ne razumeju. Usput, momci, upoznaćemo se sa momcima iz 11. V na odmoru. Šta, mi ne valjamo? Devojke, vidite moj kombi.
Bože, Artiom, našli su te u kupusu. Ne, Roda me je donela. Očigledno. Nije uopšte smešno, ja sam nađen u kupusu. Mene su našli u crnoj kosi. Mene su kupili u prodavnici. U, cool, baš ću pitati mamu gde su mene pronašli. A meni je baka rekla da me donao poštar. A ja sam bila palčica koja je izašla iz cveta. Wow. Strašno. U redu, zvonilo je, nemamo više vremena za vas, klinci. Da, idemo da se upoznamo sa momcima iz 11. V. Da, devojke, idemo da popravimo šminku. Ljudi, sad je sigurno, Dijana ne ostavlja. Ne plači, Dima, ne plači. Onda nema više sendviča sa kobasicom i krastavcima. Idemo u kantinu jer ceo razred smrdi. Maruška, Maruška, da li te je poštar doneo u koverti ili u paketu? Julija, ne znam, morat ću da pitam svoju baku. Devojke, ja mislim da su oni u šoku. Da, naravno, ono, mi smo baš ribe, a oni su i dalje klinci. Devojke, recite mi da li da stavim ovako ili malo više? Nastja, gde vi više? Da, recite našnika, ti daj. Idemo 11. ve, saznaću ko se sviđa Dijani. Čekaj, Dima, jes video kakve su? Da, veliki su i naduvani. Svi su veliki, nećemo se sa njima petljati. Jesu, ali baš me briga, ja ću da se borim za ljubav. Ljudi, imam sendvič, s kim da ga podelim? Sa mnom, sa mnom. Ljudi, kakav sendvič, idemo da se obračunamo sa 11. ve. Idemo u kantinu, požurite. Idemo u kantinu. Ljudi, ako ne želite sa mnom da rešite neke stvari, niste mi više drugari. U redu, idemo sa Dimom, ali ovo se neće dobro završiti. Idemo, idemo. U redu, ljudi, idemo u odbranu, neće proći do 11. ve. Opa, devojke, vidite ko je tu, naši mali dečaci. Znaš, Dijana, jako misliš da smo klinci. Nećemo dozvoliti našim devojkama da idu u 11. ve. Ljaljo, sviđaš mi se već duže vreme. Jano, zar si zaboravila da smo mi zajedno? Devojke, jeste li videle? Odlučili su da se bore za nas. Kasno. Bože, ništa nisu shvatili. Da, mi smo sad odrasle. Šta lupate, niste odrasle. Donedavno smo zajedno gledali Sunđer Boba i tebi se sviđao McQueen. Ljaljo, nisam mali uopšte. Viši sam od tebe 1 cm. Nastja, ako ne odeš u 11V, kupit ću ti set i napraviti hamburger. Jano, nemoj da rasplačeš moju dušu, ja te volim. Jesi li čula, Jano? Nemoj da ga rasplačeš. Čula sam, ali ja tebe ne volim. Dijana, da li ti mene bar malo voliš? Momci! Momci! Pa mi nismo klinke. Nismo klinke. Devojke, pogledajte ove koje nisu klinke. A onda, momci, družite se sa njima, a mi idemo u 11. V. Jeste li čuli? Uspu, Dijana, uzeo sam nam 2 karte za krcka oraščića. Ne možemo više ništa da uradimo. Ne, Dijana... Ljudi, mi nismo više klinke, ručale smo u kantini. Ručale smo i najcool momci iz 11. ve su nam prišli. Aha, i pitali da li mogu da sednu s nama. Zašto nam to pričate? Da, onda idite kod momaka u 11. ve. Da, sa njima se družite. Šta? U svakom slučaju bili su pristojni prema nama. I Kiril iz 11. ve mi je dao kompliment. A Daniel je meni namignuo. Šta, devojke? Jeste li čule ovo? Mi smo krenule da upoznamo momke iz 11. ve, a one su ih već upoznale. Tačno, jeste li čula da je Maruška rekla da je Dani koji se meni sviđa njoj namignuo? Bože. Dijana, jeste li čula da je tvoj Kiril namignuo Điđi? Devojke, prestanite pričati o 11. ve, ne zanimaju nas. Stop, momci, imamo šansu. Da, momci, imate šansu. Da, pitali su na šta te 4 devojke jure okolo po školi. Da, i rekli oni sa golim stomacima. Jeste li čuli to? Devojke, moramo da siđemo dole i da im kažemo da ne prilaze momcima iz 11. ve. Idemo. Evo ih, te 4 devojke sa golim stomacima. Slušajte, devojke, prestanite. Onda, jeste li upoznale momke iz 11. ve? Zamisli, jesmo. Daj, zamolili su nas da vam kažemo. Da ste loše školske učenice. Šta? Dijana, taj Kiril iz 11. ve te ne želi, ja sam tvoj momak. Devojke, ne očajavajte, to samo znači da su momci iz 11. ve klinci kao i ovi naši. Da, sutra ćemo se sresti sa 11. ve. Ne, Dijana... U svakom slučaju, ljudi, evo o čemu se radi. Moje prijateljice i ja smo želele da izgledamo cool, ali su nas nazvali lošim devojkama. Zato nas podržite svojim lajkovima, pretplatite se na kanal i pritisnite zvono. Vidimo se! Ćao!